Srbija će uskoro dobiti novi zakon o informacionoj bezbednosti, a sa njim i Kancelariju za informacionu bezbednost. Naši stručnjaci u oblasti veštačke inteligencije dobro su pozicionirani na evropskoj sceni, naši konzumenti još bolje uvežbani u zloupotrebama, pa imam političare opozicije koji na Pinku izgovaraju ono što nikada nisu rekli. Nove tehnologije gaze sve pred sobom, pre svega srpski jezik. Gde se i kako to zaustavlja, pitamo Slobodana Markovića, digitalnog savjetnika u programu Ujedinjenih nacija za razvoj. Dobroveče i hvala vam što govorite za Dnevnik. Dakle, nacrt o informacionoj bezbednosti je na ravnoj raspravi do 30. avgusta. Šta on prevenira, šta donosi? Mi već imamo zapravo zakon o informacionoj bezbednosti koji je donet 2016. godine i u tom periodu do danas to je zaista puno vremena, posebno kada pričamo o vremenu dešavanja onog što se dešava na internetu. Tehnologije se jako brzo menjaju i mi danas se suočavamo sa izazovima koji nisu samo na primjer virusi ili napadi na neki sajt tako da on postane nedostupan, nego imamo i velike probleme koji dolaze sa veštačkom inteligencijom koje omogućavaju vrlo sofisticirane prevare uz korišćenje generisanog teksta, uz kloniranje glasa i lika. Jel to znači da nam je ovaj dosadašnji zakon bio slab? Ovaj dosadašnji zakon je najviše problema donosio zapravo u primjeni. Zato što da bi se primenila informacionu bezbednost nije neophodno samo da donesemo zakon, nego moramo stvorimo celu kulturu informacione bezbednosti i moramo da imamo ljude koji tu informacionu bezbednost znaju i mogu da primenjuju. Ministar za informisanje Mihajlo Jovanović kaže da će biti osnovana i Kancelarija za informacionu bezbednost. Ona bi trebalo da deluje proaktivno kada se neki incident desi, ali i unapred. On kaže da se incident visokog rizika kod nas još nije desio, ali da je dobro da imamo nešto poput ove kancelarije da to prevenira. Šta je incident visokog rizika u tom kontekstu? Mislim da prvo treba reći da ovaj zakon zapravo veoma bitnu stvar radi u smislu što identifikuje one organizacije koje su prioritetne i usled čijeg rada mogu da nastanu velike sistemske posledice. To su, na primjer, elektroprivreda ili državni sistemi e-uprave ili, recimo, bankarski sistem ili telekomunikacijni operatori. Drugi koji su možda manjeg prioriteta, ali svejedno važni su, na primjer, proizvodnja hrane, hemijska industrija ili proizvodnja naoružanja. I oni će imati, znači te institucije će imati obavezu da zapravo identifikuju rizike, da primene, da odrede odgovorne za informacionu bezbednost, da primene mere zaštite i planove za nastavljanje poslovanja u slučaju incidenata, a imaće također i obavezu da vrše proveru usklađenosti 1 do 2 puta godišnje. Ono što je druga stvar koju donosi novi zakon jeste formiranje te nove kancelarije za informacionu bezbednost, koja će imati zadatak da uspostavi nadzor nad informacionom bezbednošću državnih servisa. To kao neka vrsta hitne pomoći u tom smislu? Između ostalog. Znači, oni će imati zaduženje da prate informacionu bezbednost državnih sistema, da uspostave saradnju sa privredom u smislu primanja informacija o incidentima koji se dešavaju i bit će tačka kontakta za međunarodnu saradnju 24/7, jer znamo da je ovaj problem međunarodnih dimenzija. Ono što je ministar pominjao također jeste da će nova kancelarija pružati podršku u saniranju, da tako kažem, incidenata niske, srednje i visokog rizika, dok će u slučaju onih najtežih incidenata koji se također nisu do sada dešavali u Srbiji, upravljanje tim incidentima imati vlada. Međutim, mislim da je taj posao možda i, kako kažem, najmanje interesantan, budući da se tu radi o sanaciji štete. A ono što bi trebalo da bude cilj svih nas jeste da stvorimo takvu kulturu bezbednosti da se takvi događaji u principu uopšte i ne dešavaju i da ne moramo da se bavimo kontrolom štete, nego da kroz tu kulturu bezbednosti učinimo da takvih događaja nema i da do njih ne dolaze. Pretpostavljamo da to podrazumeva neka nova radna mesta i ljude koji su kompetentni da sve to prate. Tako je. Već smo pomenuli da je veliki problem koji nije specifičan samo za Srbiju. Svi se suočavaju globalno sa tim problemom da ima malo stručnjaka za informacionu bezbednost, da su oni veoma traženi na tržištu, da su veoma skupi, da ih ima malo. Ali mi ne stojimo loše koliko pratimo po nekim analizama. Imamo dobre stručnjake. Imamo dobre stručnjake, ali ih nema dovoljno. Zato je formiranje te kancelarije koja treba
treba da je objedini te nadležnosti u principu dobra vest, ali će morati mnogo da se radi na više nivoa kako bismo napravili tu kulturu bezbednosti. Na šta mislim? Mislim da sam zakon nije dovoljan. Moramo da radimo od ličnog nivoa, da se brinemo o tome da koristimo antiviruse, da nemamo iste lozinke na svim sajtovima, da pravimo rezervne kopije podataka, da pratimo šta deca postavljaju na internet i kako se odnose prema možda štetnim sadržajima, da prijavljujemo te slučajeve sajber nasilja, na primjer, na platformi Čuvamte, i da firme i državne institucije primene ove obaveze koje predlaže novi zakon o informacionoj bezbednosti. Evo, kažite mi na jednostavnom primjeru, bar kod ovih zloupotreba koje mi možemo da vidimo golim okom. Kada vlasnik Pinka izmontira ili generiše snimke u kom su političari glavni akteri, pa onda oni izgovaraju nešto što zapravo nikada nisu rekli, pa pitanje je koji procenat stanovnika veruje da su to oni, a ne svojevrsna manipulacija. Kako bi ta kancelarija mogla da interveniše ili taj novi zakon da se ti snimci se i dalje vrte? Da, to je jedna stvar koja u ovom konkretnom slučaju nije nešto čime se bavi Kancelarija za informacijnu bezbednost. Ono što moramo da shvatimo jeste da će mnoge druge institucije, kao što je u ovom konkretnom slučaju Regulatorna agencija za elektronske medije, morati da da neki svoj odgovor i oni su, koliko znam, dali neki odgovor na to pitanje kako regulisati to, ali će ovi izazovi veštačke inteligencije i njene primjene morati da se regulišu u raznim drugim oblastima. Od saobraćaja sa autonomnim vozilima preko upotrebe i korišćenja inovativnih lekova u medicini. Znači imat ćemo posla za razne državne institucije, ne samo za Kancelariju za informacijnu bezbednost. Znajući naše podneblje, je li tu više opasnosti ili benefita? Ja mislim da veštačka inteligencija donosi veoma veliki potencijal, ima da unapredi naše živote. Naravno, svi ovi rizici o kojima su pričali su realni i mislim da taj pristup baziran na riziku je dobar i Evropska unija koja je sad u finalnim fazama donošenja regulative o veštačkoj inteligenciji također primenjuje taj pristup baziran na riziku. Ako je neka stvar se vidi da može da ima teške posledice po prava građana, po po poslovanje u zemlji, po demokratski sistem, može da se priča o tome da se takva primjena veštačke inteligencije, na primjer, zabrani ili ograniči na neki način i mislim da će u tom pravcu ići i kod nas diskusija na tu temu. Elon Musk je krajem marta uz oko 1000 stručnjaka, poznavalaca tih prilika, apelovao da se na 6 meseci obustavi veštačka inteligencija, jer su u strahu od mogućih posledica. Pa ako znamo da su ljudi poput njega spremni i da se žrtvuje profit samo da bi se prevenirale neke posledice, šta nam to govori o ovoj opasnosti o kojoj smo pričali? Govori nam da je ova tema veoma značajna i da moramo da se posvetimo njoj, da treba da upravljamo svim ovim rizicima. Ne treba i ovi rizici da nas zaplaše, treba da upravljamo njima, treba da se posvetimo tome. Vidjeli smo da država, kada želi da stavi prioritet na neku oblast, da ona može da uradi dosta. Ako je digitalizacija bio prioritet u poslednjih 6 godina i ako su uvedeni novi predmeti u školi ili recimo izgrađen državni data centar, ja bih rekao da oblasti veštačke inteligencije i oblasti zaštite informacija u narednom periodu mora da se posveti i najmanje tolika pažnja i da se ulaže toliko u tu oblast, ako ne i više nego do sada. Ono gde bi moglo da se ulaže, a to se čini se ne čini, jeste zaštita jezika, kažu vaše kolege, da bi srpski jezik mogao da bude među prvim žrtvama napretka veštačke inteligencije. Slabo ga ima u toj tehnologiji i kada ima, zvuči i deluje loše. Jeste. ChatGPT koristi srpski jezik i može da formira rečenice na srpskom jeziku, ali njegova primjena prosto nije realna u nekim uslovima kada je potrebno obrađivati ogromne količine teksta, kada se radi o nekim primjenama jezika koje su veoma specifične, kao recimo pravo u medicini i tako dalje, ili kada treba obezbediti poverljivost informacije, znači da se one ne šalju preko interneta. Tada je neophodno da postoje modeli slični koji obrađuju srpski jezik i koje bi trebalo da razvijemo. Ono što je država do sad uradila, ona jeste formirala Institut za veštačku inteligenciju i instalirala taj superkompjuter u Kragujevcu. Međutim, neophodno je da se ulaže mnogo više u jezičke tehnologije i da naše firme i start-up imaju mogućnost da lako mogu da prevode glas u tekst, da obrađuju tekst i da od tog teksta generišu zvuk.
to je glas, i ta mogućnost će otvoriti veliki prostor za razna nova rešenja u raznim oblastima, od medija, prava, medicine do zaštite kulturnog nasleđa. Dakle, dosta toga je na državi, ali pre države, ne zamerite što vas vraćam na slučaj sa Pinka i njegovog vlasnika Željka Mitrovića, tamo čujemo političare kojima je potpunosti skinuta boja glasa, dikcija, intonacija, postakcenatske dužine, manir kako izgovaraju određene rečenice. Neko bi rekao to je prost deepfake koji je dostupan svima. Međutim, da li je zaista tako ako dobijamo prilično dobar rezultat i bar zvučno dobru sliku? Jeste, to je dobar deepfake koji jeste dostupan svima. Skupo to? Nije mnogo skupo, a biće sve dostupnije. Imamo slučaj koji se dešava sada ovih dana u Hollywoodu da filmski radnici tamo protestuju i da traže svoje prava i zaštitu svojih prava, scenaristi i drugi, i traže svoje prava u vezi sa kopiranjem glasa. Ko ugrožava scenariste? ChatGPT ili... Ne samo ChatGPT ugrožava i sama mogućnost da se korišćenjem veštačke inteligencije klonira nečiji lik, nečiji glas i da, na primjer, imamo i da se snimi kompletno neki film u kome neki poznat glumac više uopšte ne glumi, nego je praktično izgenerisan korišćenjem veštačke inteligencije. Videli smo Morgana Freemana u Nacionalnoj geografiji koji zapravo... Tako da to je, ja mislim, samo prvi ili početni, da tako kažem, početna faza u ovoj novoj tehnološkoj revoluciji, gde sada neko ko je pre bio popularan može da se generiše korišćenjem veštačke inteligencije, pa se sad vode pregovori oko toga kako će tu biti ko kompenzovan. Međutim, imaćemo u narednih 5 do 10 godina situaciju da će ogromna količina informacija i sadržaja biti generisana korišćenjem veštačke inteligencije i tada ćemo možda imati i neka nova zanimanja, kao što je recimo neko ko pravi virtualnog glumca. Nećemo imati više glumce koji su onako poznati, nego će u suštini biti poznati virtualni glumci. Imaćemo neke nova zanimanja koje će biti posvećena pravljenju njih. Zanimljivo, malo i zastrašujuće, ne zamerite, ali hajde da ne govorimo o tim drastičnim primjerima. Koje su, na primjer, 3 dobre strane veštačke inteligencije koje su, recimo, naš resurs u Srbiji? 3 dobre strane veštačke inteligencije su što... Gde treba da upremo svoju pamet? Ono što ja mislim je da pre svega veštačka inteligencija ima veliku primjenu u oblasti jezika. I sve one oblasti koje zavise od obrade jezika i obrade tekstualnih informacija kao što su javna uprava, bankarstvo i tako dalje, da tu treba da se primene veštačke inteligencije i da ona može da donese velike uštede u smislu vremena, efikasnosti i tako dalje. Veoma značajna primjena veštačke inteligencije jeste u biotehnologiji, koja jeste prioritet u krajnjoj liniji vlade, ali takođe i u oblasti medicine, gde su vreme za testiranje novih lekova i pravljenje novih lekova za bolesti drastično smanjene i tu takođe postoji veliki prostor za unapređenja. I konačno, razne vrste primjene veštačke inteligencije u sistemima gde oni mogu da zamene neki posao koji se ponavlja često, da zapravo spreče nastanak grešaka koje ljudi prave kada se neke operacije ponavlja stalno. Tako da to su neke 3 oblasti: automatizacija proizvodnje, medicina, biotehnologija i obrada jezika, gde vidim možda najveće praktične primjene u Srbiji. Kada bi i kako veštačka inteligencija mogla da uđe u obrazovni sistem? Na neki način već je ušla i opet je reč o prevari. ChatGPT piše seminarske radove. Verujem da ste čuli za to i profesori neretko to ne razaznaju, ne otkriju. Pa morat ćemo da radimo sa decom da više ne dajemo zadatke koje ChatGPT može da reši, nego da učinimo da tu veštačku inteligenciju naučimo kako funkcioniše, šta ona može da uradi, gde može da nam pomogne, ali i koji su njeni rizici. Vidite li kao predmet u školi i kada? Da, pa već postoji u nekom obliku veštačka inteligencija u školi. Uče se neki osnovni koncepti, ali mislim da će u narednim godinama u oblasti predmeta digitalni svet i informatika morati mnogo više da se govori o tome kako funkcioniše veštačka inteligencija, kako se prave ti modeli, jer oni uče na osnovu podataka. Ako se u tim podacima nalaze neki stereotipi, predrasude, ti modeli će to ponavljati. Tako da moramo da razmišljamo o tome na koji način primenjujemo veštačku inteligenciju i da uvek imamo čoveka koji na kraju donosi odluku
a ne da to veštačka inteligencija automatski radi. I da to kroti. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik. Naš gost bio je Slobodan Marković, digitalni savjetnik u programu Ujedinjenih nacija za razvoj u Srbiji.